Ćao Vesna, odlučili smo da te dovedemo u Knez Mihajlovu kako bismo spremili za tebe jedan, ajde tako da kažem, primamljiv izazov. Da li možda slutiš o čemu se radi? Pa nešto, ili da pevam ili da igram. To mi jedino pada na pamet prvo. Kad neko pomisli na Vesu Đugani, pomisli na igru ili na pesmu. Sad šta će od toga da bude, ne znam. Odlučili smo da prolaznicima u Knez Mihajlovoj pokažeš kako to izgleda biti, ja mogu da kažem, tiktokerka. Kako to izgleda izazovi na TikToku? Pa ajde, mogli bi. Ajde. Mnogo se stidim i mnogo me blam. Ali valjda će neko da mi priđe. Hoćete da se snimite sa mnom? A? Pjao, aj kako je lepa. Pa uglavnom najlepše devojke se najviše istide, samo ti kažem. Ćao, el možeš da se snimiš sa mnom jedan TikTok? Ja bih htela. A? Ništa teško. A ti nije blam, pošto mene jeste. Znaš ko sam ja? Naravno da znam, ko si ti? Otkud znam? Hoćemo da snimimo neki onaj najsmešniji, neki onaj prosto tam, pam, pam. Tako jedan. Ili hoćeš možda moj čekam te kod kolima, ja bit ću poznat. Hoćeš to? Šta god, samo da je jednostavno. Da je jednostavno. E, ček, ovako ćemo. Ti ćeš da uletiš na moj tekst, znači ako idem ja bit ću poznata, i onda ti uđeš i kažeš znam bit ću poznata, i pevaj slobodno, mislim otvaraj usta, znam bit ću poznata, jesam, i ovako pokažemo na kameru, jesam s tobom viđena, viđena je, pardon, i onda ovako. I ovako stavit ćemo da naglasimo novine, stavimo ruku, u svim novinama znam, i to je to. Možeš tako? Ja bit ću poznata, znam bit ću poznata, jer sam s tobom viđena, u svim novinama znam. Ćao, e, sad si razvalila, baci pet, znači sad si razvalila, kako se zoveš? Sonja. Imaš Instagram? Imam. E, tagovaću te, molim te, pošalji mi DM. E, zamisli, naiđemo na Đolete Đuganis. Ćao, dobar dan. E, biste htjeli da snimite TikTok sa mnom? Dobro. E, biste htjeli da snimite TikTok sa mnom? Ne. Dobro, hvala. Čekaj. Ćao, izvini. E, bi htjela da snimiš TikTok? Dobro. E, meni isto plam, ako ti je lakše. Ajde, snimim. Baš te lepi, baš te doterani. Zapravo, ja bi samo ovako snimila i pevala. Bi ram, pam, pam, tararara. I ti bi sa mnom to snimio. Dobro, ništa. Dobro. A jeste malo nezgodno, nije baš da je prijatno sada, znaš ono. Hoćeš da pevamo, da čekaj da odimo ono tam, pam, pam, hoćeš tu? A to je ono najdebilije, naravno, više je znamo, čekaj. Ja, znaš ti kako ide ta pesma? Je li to Savage Love od Jason Derulo, je li tako? Jeste. Savage Love, savage love. I sad idemo sa obe ruke. I sad idemo poljubac u kameru. Bravo, 25, bravo. Hoćeš da igraš sa mnom TikTok? Sad ću ti pokažem sve, ček. Ovo je inače moj klovn. Dobro. Pa je li tako, Lauri stalno daš? Dobro. Kako se zoveš, Beše? Cvrcko. Cvrcko. Druga ruka. Sad idu obe ruke. Sad ide poljubac. Hvala ti. Jel nas vidi? Jesi dečak ili devojka unutra? Dečak? Devojka? Ne, dečak. Dečak, ne. Jesi se skuvao? Jesi se skuvao, da. E, hoćeš da snimimo jedan TikTok zajedno? Ajde. Sve gore, spuštaj dole, idemo leva ruka, 1, 2, 3. I polako spuštaj sa obe ruke, probaj, 1, 2, 3. Neku pozu, to, i poljubac ako možeš. To. Ola, čika. Treba mi pomoć. E, biste htjeli sa mnom ko Bajagi samo nešto da odigrate? Mnogo je debilno i mnogo je smešno, a meni bi značilo. Ajde, ajde, molim se, ajde, ajde, molim te. Bićete poznati, bit ćete u novinama. Ajde. A bili smo kroz novine smo, brate, dovoljni. Pa zato se i zezam. Ajde, može? Sad ovako, ovako. I poljubac, i to je to. Ćao. Rekla si mi na početku da imaš malu tremu,
Ali ja mislim da je sad trema totalno nestala. Ne, ja sam probila tremu, ja ću svaki dan da izlazim na ulicu i da snimam, kao što sam rekla malo pre, gotovo, sad ste nadrljali, majke. To što nije prijatno i verujem i razumem ljude koji su se i postideli i sklonili sa strane, na kraju krajeva to su, da kažem, obični ljudi koji uopšte ne žele da nikakav dodir sa javnim životom, tako da poštujem i to. Tako. Ali ja sam stvarno imala ludu sreću danas od doma. Najbitnije je da se ispalo kako treba, da smo tremu razbili i da smo se ovde stvarno fantastično zabavili, a mislim da je u redu da poručimo ljudima dole u komentarima da komentarišu kako se njima ovo dopada. Da, budite nežni. Nemojte previše da budete grubi prema mene. Hvala ti, Vesna. Hvala vama, čao.